Treba ja stalno da krijem od svoje rođene čeri koliko me boli? Moj život mora biti bolan jer je život moje majke bolan. Nije to ništa. Znaš ti zašto sam se ja vratio ovamo? Da svojoj ženi kažem da Bog postoji! Može bilo ko da se obrati demonstrantkinjama. Pa ne moraš to da budeš baš ti! Ma 30 godina ja slušam ovu priču. Za Boga ljudi, može li ovo biti moja sestra? Sestra moja raskolnica! Jari se kćeri moja!